Pozdrav svima ljudi, mi ćemo danas igrati Gangstar Vegas. Na nove misije ćemo sad ići. Ok. Danas... Tiše! Danas popodne onako prideće ćemo ja i FIFA Android Balkan snimiti onaj video od FIFA za zezanciju. Nema vremena, pa ćemo oko 7 sati snimiti to. Ja ću sad to da se stavlja na YouTube, jebem ti glupe klipe, to je sramotno. Ok ljudi, u biti idemo vamo, idemo na ovu misiju V. Sad ćemo se potući, ili tak nešto. Ajmo. Okej. Šta se evo? Okej. Fuck, šta mi opet šteka sad? Fuck, sad malo da mi se smiri. Okej. Evo ga, sad ne šteka ništa. Šupičku jebote, izjebat ću te tude, ja još. Ženska jebote, jebaš luda. Ili mi smo isto ljudi mislili da ja, FIFA, Android Balkan i ja, da mi to snimimo u Gangstar Vegasu ili u Subway Surfu. Ja sam si instalirao opet FIFA, ali posložio sam si tim i odigrao sam jednu utakmicu, tako da ja još ne bi to baš snimao u FIFA. Ja bi onda ajde ih izudaraj majmune, Jan, vid. Neće da ih tuču, ajde. Aha, ovo, jebote ja kličio šprint umjesto šaku. Okej. Što da ga jebate. Sa mnom bi se ti kačao, mrše ti vid upadne samo od straha. Moramo ti upojao, šo jajak puča između nogu tude. Šo, moramo ga malo. Umre, šta sad? Jo, sad ćemo još ovo, aj šta, dođem, šta je momčino? Jel da si moram malo dati. Okej. Da ljudi, ovo ispod mape zeleno vam je health ili život. Tako da to znate. To vam je ovaj život kao. I kliknete na onu kuticu ako ste si kupili zelenu od healtha kao. Ili od života i onda ćete istek to imati. Moram što sad čekaj. A what? Aha. Ajde. I kamion, sad imam kamion. Hajde. Evo gledaj. Okej. Evo, 7 dijamata, ljudi moji. 7 dijamantića dobili. Sad će... 28.000 dolara. Jer rekli smo se vidjeti. Ljudi, inače, otiđete tude u shop kao. Evo vam. Imate, sada vidim gdje to, imate... Sada vam to tude nije... Sad ne vidim gdje to, ljudi. Šta ne? Tude nije. Ček, ali bit ne vezajte. Ček, sada vam pokažem vam zaparljeno za zarađivat, tak ima tu. Evo vam gdje ovaj krug, ljudi, evo, ovo vamo, tude. Kliknete i samo na ovaj start i pokažu vam sad. Ali moram imat auto ili motor, ja to imam neku kršendu sam. Fuck. Imam sranje neku sada, to što sam dobio sad.
Čak, ja mislim da ja imam i auto, ovaj je bolji. Nije neki, ali u misiji sam ga dobio isto u bit, ali imate te krosu, zovu se 70.000 ljudi krosa. Ovo me vam se tiče, sam idete i kroz ove žute kao krugove. Kroz ove žute krugove sam idete. I po utrci 20.000 dobijete, sad morate brzi biti jako. Ne, fuck! Nisam brzo. Okej, sad ćemo mi to... Da vam pokažem ko ovo ima, da već znate i bim ti sad čuo. Ovo sam se, a lakše je sa motorom. Fuck, jebate zakašćuješ. A vremena nemam sad ljudi. Sa motorom je 100 put lakše to, ali dobit ću barem 5.000. Kao što vidite. A riješio sam u 24, kao se broji se od 50, od 1 minute. I ako sve to pređete do 30, onda dobivate 20.000. Odnosno 1000 ljudi, evo sve vam. Ja već imam 63. Snimit ću jedan kratak klip isto od minutu 2 u kojem ćemo si dekupovat oružje i oblačit ćemo si lika. Dobro, evo probat ću opet, ali ovaj ću puta probat za 20.000 ljudi moji. Okej. Evo, što mi sad ovo neki bog? Okej. Gas. Fuck. Kao što vidite morate baš se namučit. Da kroz ovo prođete ljudi. Što brže to bolje. A fuck, jebi se, sad se požurit moram. Fuck, kak nisam te uvatio, pičko. Ljudi, oprostite, sve malo treba. Fuck, ajde. To, evo, gaća, ajde, to. Evo, gaća, ajde. A fuck! A kak nisam uspio ljudi, to mi u glavu ne ide, alo. Aleluja. To posrala me kuja. Aleluja, posrala me kuja. Ljudi, to sad idemo na misiju. Čisto sam da pokazao. Evo, a imate u shopu isto. Pokažu ću sad kako im je najlakše još u shopu. Evo imate, ovo vam je Vipera, njega uz pomoć mamine ili tatine kartice morate otključat od bankovnog pina. Ovog isto na ulici ga nađete. Evo ovaj vam je 70.000, jako dobar. Vamo vam je glava i to su vam frizure, muške imate kape, sve. Evo ja ću kupiti ovu kapu, što neka imam para, onda ću si ovako košulju, jer vam za lačice još neki da vidi. Mogu se, koliko se, a su 60, jebote pa, ovak je lijepo. Već pa kupit ću ja tako. Baš mi je lijep tako, okej. Ili bez majice, možda da, bez majice. Možda koliko to košta, jebate. Majica, bez majice 9. A ja imam sam 9.000 da si skine samo majicu. I se bože, pa to... Fuck što... Dođu...
Ajde, da, tak, da mi bježati. Po meni je u ovoj igrici ljudi grafika odlična. Da, jebote, ja već 10 minuta, ne znam sad da li ću snimiti onu. Ajde doću i tu je, pa ako dugačka bude bila samo ću je skrat malo. Se požurit ću sad. Nisam trebao pokazivati još ono sa zarađivanjem novaca i da se požurimo sad da to sve u 15 minuta snimimo. Ovaj će bit klip malo duži neko inače, ali to na veze, dobro. Porku sam od Vizara dobio. Negat. Fuck. Ajde hoću vam ja pauzirati ljudi put da ovoga vremena imamo više.